O kući u Nemanjenoj 70 u Vranju već smo izveštavali krajem prošle godine, ali od tada do danas situacija ne da nije rešena, već je naprotiv problem postao još veći. Vlasnica Zagorka Spasić uporno odbija svaki vid saradnje sa nadležnim inspekcijskim službama i ne dozvoljava prilaz kući koja se na očigled svih svakodnevno urušava i predstavlja opasnost i za nju samu, ali i za prolaznike. Rešenje o rušenju je doneto i zato što je objekat sklon padu, objekat je totalno rušen, napukao je. Dugi niz godina, verovatno i decenija, nije održavan od strane vlasnika tog objekta i kao takav predstavlja opasnost kako za same vlasnike tog objekta, tako i za komšije, za i okolne prolaznike koji žive i prolaze tom ulicom. Rušenje ovog objekta bilo je zakazano 25. aprila ove godine. Bili su tu policija, inspekcijski organi, hitna pomoć, komšije, ali je bukvalno bilo nemoguće sprovesti rušenje. Mi smo imali problema na terenu, ja sam tamo bio sa ekipom za rušenje, vlasnica objekta nije htela da sarađuje sa nama, nije htela znači da se iseli iz tog svog objekta, mi tu nismo mogli da uradimo puno ništa, jednostavno nismo mogli na silu da iselimo, iako je pomenuto vlasnici ponuđen alternativni smeštaj, privremeni, kažem, do trajnog rešavanja njenog stambenog pitanja, jednostavno žena nije htela da sarađuje i rešenje o rušenju nije moglo biti sprovedeno. Gradska uprava se obratila za pomoć nadležnom sudu sa namerom da iseli vlasnicu i njenog brata koji takođe živi u ovoj ruševini, ali se sud oglasio nenadležnim da reši ovaj problem. I posle svega nema odgovora kako će se završiti čitava ova drama koja traje nekoliko godina. Ostaje samo da se nadamo da epilog neće biti koban po bilo koga jer objekat čak nije ni propisno ograđen.